Dragi prijatelji, veliki pozdrav i dobrodošli u jedan još video uživo. Zato što upravo postavljam na Luna YouTube kanalu, pa pogledajte video novogodišnji pokloni za vas. Možete tamo da se prijavite, zato što sam snimila video Advent kalendar MAC Makeup i koji ću vama da poklonim za, evo, 2-3 minuta će biti na onom kanalu, pa pogledajte. Znači, nemam vremena da editujem novi video, samo sam htjela da se uključim da vam nešto kažem. Ja ne mogu više od komentara, ja ne znam šta se to dešava u Srbiji, da je neka nova religiozna politika, od koga potiče, pojma nemam, došla na... I ljudi mi non stop pišu, da je to neverovatno. Luna, molim te, snimi video, da li postoje sveti ljudi i da, jer mnogi moji, meni, ja vidim sama, pišu mi ljudi komentare kao ne postoje sveti, postoje samo Bog. Mislim, to su neke nove filozofije. Mislim, ko da narod poludeo. Ljudi, od uvek postoje sveti ljudi i zna se kako postoje sveti ljudi. Svako ko tvrdi da sveti ljudi ne postoje, je neka sekta. To nema šanse. Ako vam neko kaže da po nekoj Bibliji tamo piše da sveti ljudi ne postoje, postoji Bog, to vas laže, jer sveti ljudi postoje. Sveta Petka je živi dokaz, ona iz 11. veka, još uvek njene svete mošti. Zašto sveti postoje? Sveti postoje zato što ih Bog postao da postoji. Ne može Bog da se bavi svima nama koji imamo milion problema na ovom svetu, pa se samo Bogu moliti. Baš Bog misli na vas lično ili na mene lično. Nema on vremena da se bavi sa našim svakodnevnim problemima. Ali zato postoje sveti ljudi, sveti Nikola, sveta Petka, sveti Nektarije, sveti Vasilij Ostroški, sveti Serafim Sarovski, sveta Matrona. Mogu da vam nabrojim ovde 100 odmah ljudi, sigurno sada nekog nisam spomenula, jel? Koji nisu. Sveta Matrona je još za svog života, pošto je bila slepa, ona je znala koje ulazi u kuću, iako su je oči bile zatvorene kao kod ptice. Znači, tako je rođena. Tako da, nemojte niko da vas laže, pogotovo to je žalosno što lažu mlade ljude, da sveti ljudi ne postoje. Sveti ljudi se tačno znaju kako postoje. Sveti ljudi postanu tako što oni posvete svoj život Bogu i kaže žrtvuju se za Boga. U kom smislu se žrtvuju? Što nemaju ovako život kao što mi imamo život, nego žive u pustinjama kao sveta Petka, mogu za nju da vam pričam, njeno žitje, živela u pustinji, odrekla se svog bogatstva, svih haljina, obukla je sve što je imala najstarije i otišla u pustinju, pila je kapljice vode sa lišća i jela je travu. I tako je živjela dugo, tako može čovjek da živi 100 godina. Ona je živjela, mislim 65, da ne slažem, tačno ne znam koliko godina, zaboravila sam sada, ali dugo je živjela, došla je u svoje mesto, tu je umrla, bila je sahranjena na neko mesto, onda je neko sanjao, jer ona se javila u snu da dođu da iskopaju u njenom mošti. Kada su otvorili njeno telo, ono je bilo isto kao kada je bilo sahranjeno i sveta Petka postoji. Znači, zašto se ljudi koji su sveti ne raspadnu? Zato što oni piju vodu i jedu bilje. Čovek se, kada umre, običan smrtnik kao što smo mi, totalno usmrdi. Razumete, usmrdi. A znate zašto su usmrdi? Zato što najčešće i najbrže se čovjek usmrdi. Zbog toga što jede mleko i mlečne proizvode i meso jede. Kada bi čovjek bio kao životinja da jede samo biljke i kad bi pio travu, e tako, znači u našim krvnim sudovima imamo masnoće koliko hoćete i tako. Snimit ću vam video koji sam spremila od jednog čoveka koji mi je napisao kako on prati autofagiju, to možda pogledajte na mom drugom kanalu, kako ljudi žive, i ja živim tako, 16 sati ne jedem dnevno, samo jedem od 16 sati do 24. To sam sve objasnila na drugom YouTube kanalu, ima 4-5 videa na tu temu. Prosto da čovjek isposti svoje telo i snimila sam vam kako je sveti Nikolaj Velimirović ljude lečio gladovanjem. Pazite, to je tačno. Rusi dan danas, 60 godina, to je moj sljedeći video koji ću postaviti na onom drugom kanalu, jer tamo snimam celu playlistu, zato snimam tamo playlistu videa.
U Rusiji postoji u Sibiru klinika koji dan danas leči od 3 dana do 20 dana glađu. Znači, bez, oni tamo samo na vodi. Inače, Sveti Nikolaj Velimirović je lečio ljude od svih mogućih bolesti, od tuberkuloze, od mentalnih bolesti, gladovanjem, bez vode, bez hrane, bez ičega. To sam ja sve objasnila da ja ne ponavljam u ovom videu. I hoću da kažem, a evo, neko mi piše, naravno da postoje sveti. Naravno da postoje sveti, sveti se javljaju ljudima. Još, ja se nisam, ja grešna, nisam se udostojila toga da još dugo, zadnjih 20 godina, ja sam jednom videla Svetu Petku, ali volela bih da mogu. Oni se javljaju ljudima i mnogi sveti nektari i tako, kao što je sada Sveti Zosim u ovom manastiru kojem sam pričala na onom YouTube kanalu Tumane, sada recimo se javio i leči ljudi i pomaže ljudima i pomaže deci. To ljudi svedoče, razumete? Nama ne treba niko da dokazuje, kao autofagiju i ovo lečenje samo gladovanjem. Nama je trebala ovaj čovek iz Japana da dokaže naukom da autofagija postoji. Zbog toga što je on morao naukom da dokaže, zato što smo mi, znate šta, mi ne verujemo ni u šta, mi ne verujemo nikome, mi ne verujemo ovo, ono. I sada mi je isto podstaklo me na ovaj video da vam snimim, a na ovu temu sam htjela o svetima da vam kažem da već davno. Mi smo bili u Svetu Goru i u Svetu Zemlju, evo sada u decembru idem na Sinajsku Goru, gde je najstariji manastir Svete Katarine, to ću pričati o tome. Ali kada sam bila na Svetoj Gori, pa vi pojma nemate koja je svetinja tamo postoje, mislim, to možete vidjeti iz mojih videa koji ste gledali i videli ste. To, znate, kad uđete u grob, gde je grob Majke Božje i gde je rođen Isus, pa ja ne mogu da vam opišem tu energiju koja tu postoji. To je nešto što čovjek jedino može da doživi. Jedino može da doživi. To je nešto neopisivo. Tako da, ljudi koji ne veruju u svete ljude i koji kažu, sada sam najnovije čula, čovjek mi je napisao, ili žena, ne znam tačno ko mi je napisao, ali imam komentar sada, zato sam se javila, kaže, Božić ne postoji, to je paganski, sad je to nova neka izmišljotina, naravno naši izmisle uvek nešto, ili čuju od negde pa neko prinese, kao Božić ne postoji, nego je to paganski, paganska izmišljotina. Verujte mi, to samo sekte smišljaju kako da napakoste narodu, da rasture veru. Jer jedino što može da spasi čoveka, to je porodica, ljubav i vera. Ništa drugo. Mene je spasila vera, zato pričamo o ovome. Vi znate moju priču, moja životna priča Luna, na onom YouTube kanalu, cela životna priča, da sam ja spašena i danas živa zahvaljujući veri. Nisam znala za veru, naučila sam i da se prekrstim, naučila sam i da se molim, naučila sam šta je liturgija. Ništa nije važnije nego liturgija, a uz liturgiju je najvažnija molitva. To ne treba da vam kažem, to sve znate, jer eno video sam snimila o svetom Nikolaju Velimiroviću, zadnji moj video na ovom kanalu, sad pre ovog što će da izađe ovog trenutka o poklonu za vas. Sveti Nikolaj Velimirović i monah Kalist, gde ljudi pričaju o tome kako leči ljudi i koliko je vera važna. I znate šta kažu? Ne vredi postiti, post može i da vam naškodi ako se ne molite i ne idete na liturgiju. Pričešćivanje, razumete? Tako da sve te neke nove vere, ima to i ovde, ovi, da ih ne spominjem u mom vidu, ne želim uopšte da se ponavljaju te sekte koje postoje i koje propagiraju neku novu veru i neko novo. Mislim, evo, neko dislajkovao video baš zbog toga, dislajkovao što se ne slaže sa mnom, jer smatra da Božić ne postoji, da vera ne postoji, da sveti ne postoje, postoji Bog. Ima tu, pišu mi ispod videa, znam ja to. Ali mene to uopšte nije briga. Ja znam ja u šta verujem i ko mene spašava u ovom belom svetu. Ja vama da kažem nešto. Da meni ovde nije Boga, meni niko ovde ne bi mogao da spasi ni da pomogne, jer vi ne možete ni da zamislite kako je ovde život težak. Vi ne možete zamislite. Ali sada malo i lakše nego kada sam došla. Pa jedino mi Bog našao posao uz Božju pomoć. Znate šta je za mene Bog? Moja vera i Bog je uvek sa mnom. Ja ne moram ni da idem u crkvu, ni vi ne morate da idete u crkvu. Bog je s vama, molite se. Mada
Da vam kažem nešto, kada čovjek može, ja sam sad bila u nedelju, pa kad mogu odem, liturgija je mnogo važna da se ode na liturgiju. Tako da nemojte niko da vas laže, to sam htjela da kažem, da sveti ne postoje. Ako vam to neko počne da priča, te priče, to da znate da nije pravoslavna vera, nije hrišćanska vera, nije katolička vera, to je neka sekta, i da Božić postoji, nije paganski praznik. Znate šta, kaže, ne znamo kada se rodio Isus Hrist. Pa naravno da ne znamo. Pa kako znamo, pa nismo živjeli pre 2000 godina, jel? Ali nije ni bitno kada se rodio. Da li se on rodio 24. ili se rodio 7. To je samo, znate šta, broj. To je samo kalendar. Mogu oni za nekoliko godina da promene kalendar. Znate šta promene? Promene vreme. Vreme. Kao što se sat menja za jedan sat. Ali to uopšte nije bitno, ljudi. Nije uopšte bitno da li je Božić 24. ili je 25. ili 26. ili je 7. februara. Zbog toga što je to tako samo po kalendaru. U principu Božić postoji i radujte se za to. Eto, toliko od mene, veliki pozdrav, idite, gledajte video na Luna YouTube kanalu, sada je, evo ovog momenta izašao, pokloni za vas, javite se da dobijete make-up koji sam otvorila u ovom videu. Veliki pozdrav!